Pa prosto ovo mi je prvi put da učestvujem, prva pobeda. Ovo je potpuno neočekivano, ali u svakom slučaju htjela sam da dam svoj doprinos, neko svoje mišljenje. Mi smo ipak mlada generacija koja želi da napreduje, želi da uči od najboljih i kao što je Zoran pričao, ako hoćemo bolju Srbiju moramo mi da budemo bolji, a ako hoćemo promene moramo mi da se menjamo. I to je zaista tako. I ako svaki pojedinac uspe sebe da promeni i da iskoreni, bit će bolje, svakako.